Šok. U proteklom periodu bilo je dosta nagađanja u kakvom su odnosu pevač Sloba Radanović i najpoznatija pevačica Svetlana Ceca Ražnatović. Pevač će za novu godinu nastupati sa Cecom Ražnatović 46. U jednom predstavničkom hotelu, pa je prokomentarisao u kakvom su oni zaista odnosu. Ne sad nešto preterano da se čujem sa njom. Kad imam neku pesmu, pita me za savet. Šta misliš, kakva je ova pesma za mene? Ona mi odmah kaže iskreno, ovo je za tebe, ovo nije za tebe, ovo je super. Uglavnom nas se komunikacija svodi na to kad ja tražim neko njeno mišljenje ili savet ili kad čestitamo nešto jedno drugom, rekao je Radanović.